Sad ovaj neki prosipa neku ovo demagogiju ovo. Pa ovo sve te ovo ima tri rase ovo. Ima cigan, ima beli čovek, ima kinez. I oni se ne mešaju. Oni ne može da se mešaju. Sad neki ovo neki šiptar tamo prosipa neki. Gospodine šiptar, nemoj da prosipate ovo sveti u ratu ovo. U Ukrajini je svet u ratu. Ukrajina da su beli ljudi, a ovi Kinezi i Cigani združeno napadaju ove bele ljude. Znači, ovo pobediće, ovaj partizan, to je ciganski klop. On je vlasnik, ovo nije beli čovjek, nego neki smrad ciganski. Taj će izgubiti ovo. I u zvezdu ovo. I u zvezdu ovo, ako se ne promeni ova politika da dovode ovo Cigane, znači to da izjure ovo. Da dovode bele ljude u zvezdu, a cigane da najure.